istorijski stupci su uvijek prepuni vesti o nekim ženama koje prodaju svoje usluge za novac. O nekim momcima koji su jaki momci sa asfalta, koji su opasni. A da li su toliko opasni? Imamo te žene koje prodaju svoje usluge, seksualne usluge za novac. Neke se zovu elitnim. Koliko su elitne ako je usluga sasvim ista? Koja je tu razlika? I da li su ti današnji opaki momci isti kao što su nekada postojali opaki momci? I u čemu je razlika? E, o tome razgovaram danas sa mojim dragim gostima, sa mojom dragom koleginicom Ljiljanom Stanišić, novinarkom Kurira, i sa Žarkom Popovićem, nekadašnjim šefom odseka za krvne delikte MUP-a Beograda. Dobrodošli na moju emisiju. Pa danas imamo dobrih tema i dobrih priča, a verujem da ste mi vi savršeni sagovornici na sve ove teme. Gospodin Pop jeste sigurno. Bolji ne može da bude. Ljiljana, ti si ta. Ništa manje od vas, Ljilja. Evo smo odmah krenuli, više manje od vas, Ljilja. Pa vas dvoje, znate, toliko toga. I ja sam se, Melita, da se izvinim, još kao novinar plašila gospodina Popa. Evo, moraš odmah to da mi ispričaš, zašto? Pa zato što je on važio za nekog koji je veoma strog, koji je precizan, koji je tačan, kod koga nema kalkulacija. Dakle, onako kako jeste, tako mora da bude. Kod njega nema dogovora, nema pregovora, nema potkupljivanja, nema širenja informacija. Znači, kod njega se zna prvo u kući, odnosno u policiji, i tu sve ostaje. I onda smo se mi, novinari, trudili da dobijemo informacije iz MUP-a, dok je on bio šef odseka, tako je. Ali nismo uspevali, nikako, jer nije dozvoljavao da procure informacije. I verujem da je kažnjavao svakog koga je uhvatio da... Dok je istražni postupak trajao od strane nas i tužilaštva, izvinjam se, mi smo se trudili da nema odliva informacija, da ne bi posao propao. Eto, zbog toga samo. Ali kad se zatvori posao, kad tužilaštvo odobri da se inkriminisano lice privede u tužilaštvo, onda naši potparoli za saradnju sa medijima su izlazili sa punim informacijama i pričom o konkretnom događaju. I ono što je bilo dobro jeste da su tada, kada sam saznavala tako neke škakljivije teme, a koje je radio gospodin Pop, mi volimo da ga zovemo gospodin Pop. Da, ali svi volimo da te zovemo, tako nadam se da se ti ne ljutiš zbog toga. Mene majka jedino po i otac su po imenu zvali, a ovako svi ostali. I onda, kada izađe, svi nestrpljivo čekamo, mi objavimo informaciju, onda nestrpljivo čekamo u to vreme da MUP izađe sa zvaničnim saopštenjem i da potvrdite naše informacije. Dragana Kajganić je bila. Tako je, tako je. Koja je bila vaša prva saradnja? Kad ste se upoznali prvi put? Pa nismo... Ja smo se upoznali skoro u jednoj emisiji letos na godišnicu ove tragedije Ksenije Pajčin i Filipa Kapisode. Tada smo se zvanično ovako, inače sam čitao Ljiljine članke. Pratio si njen rad. Pratio sam normalno kroz štampu i Ljilja je to vrlo profesionalno i savjesno i detaljno onako radila. Zato sam je i zvala, zato što znam da je Ljilja neko ko se ne bavi novinarstvom tek tako. Ne, površno, ne, nikad. Nikako površno, i ona s ponosom nosi naziv. Ona je oličenje profesije novinarstva. I ona je zato danas tu. To nije ono što te ja volim, nego je to tačno. I to je tako. Zaista se trudim. Melita, jako je teško u današnje vreme održati tu... taj nivo i raditi ovaj posao na pravi način, pre svega zato što na društvenim mrežama sve može da se pojavi, i informacije i dezinformacije, i nekako teško je raditi ovaj posao, ali se trudim da našim čitaocima donesem verodostojne, tačne, precizne informacije da kada pročitaju, da budu sigurni kada vide moj potpis da je to istina. A ima svega i svačega, u svakoj profesiji, naročito u našoj. To jeste tačno. Vidim, ja sam danas cijela da razgovaramo jer su se pojavili nedavno ovi tekstovi gde se duboko analizira ko se sve bavi prostitucijom, na koji način, ko je elitna, i Ljilju i ti si imala dodira sa tim i radila si razne tekstove i razotkrivala mnoge stvari. Ti si se susretao kroz svoj posao sa svim tim. I ovo što sam malo pre rekla u samom uvodu,
Da, po meni je ta varijanta, znaš, ono, elitna prostitutka i prostitutka koja daje usluge svoje negde na Plavom osu. Nekada je bio onaj, kako se zvao, kod ekonomskog fakulteta, čuveni Picin Park. Picin Park, jeste. I tamo se skupljalo razno razno sve društvo, i svašta, da. Sve i svašta smo mogli da vidimo tamo. Elitna prostitucija po meni ne postoji. Postoji elitni klijent koji će to da plati. A usluga je, čini mi se, uvek ista. E, vidi, sad razmišljam o tome. Pričaju, sad ovo istraživanje što su bile, priča se o tome da to rade žene koje nisu obrazovane, koje nemaju novca, koje ovo, koje je muka natra. Ok, postoji toga. Ali postoje žene koje su itekako situirane. Da li ulaziti u psihologiju, zašto se one bave time? Da li ih razotkrivati ili ih pustiti da plivaju u toj nekoj sivoj zoni? Da li njih kažnjavati ili kažnjavati i ove što uzimaju usluge? Kako, to kod nas još uvijek nije nekako dobro definisano. Nije definisan. Ja, mislim, ono, ko je to neko tvoje mišljenje? Susrećeo si se sa raznim stvarima. Molim te, ono, tebe pitam kao nekoga koji je bio u policiji, koji je čuo razne stvari, a pitaću i Lilju isto tako dok da, je istraživala... Da, ja samo mogu ono šta sam, da, što sam na terenu videla, da. Što je tokom rada na svojim tekstovima. Suština svega toga, da li su to stvarno žene koje nemaju obrazovanje, koje muka naterala, ili su to i žene koje jednostavno to radi zadovoljstvo? Kao dodati budžet, otprilike. Pa vi ste me, Lita, dali dobar uvod za ovu priču. Ima tu više motiva koje opredeljuju jednu ženu da se bavi, što kažu, najstarijim zanatom na svetu. Neke radi koje muka natera. Jednostavno, nemaju mnogo velikog izbora u životu i da bi možda sebe sačuvale, ako imaju još decu, prinuđene su to da rade. Neke to rade žene kao dopunski zanat. Preko dana, što bi rekli, imaju svoje redovno zanimanje, a uveče, eto, odrade jednog, dva klijenta na telefon, recimo, uzmu 100-200 evra i eto, to im je dopunsko, jedno dopunsko zanimanje bude. E, imate sad ovu kategoriju koje to rade baš kao, što bi rekli, pravi profesionalci sa vrlo sofisticiranom klijentelom, sportistima, biznismenima, ljudima sa estrade za vrlo visoke honorare. Ali opet... Izvini samo da te prekidam. Ljiljo, kad kažem, pominjam one visoke honorare. Zašto se daju ti visoke honorare? Ko su te žene koje zaslužuju te visoke honorare? Šta je tu? Da. Poenta. Pa eto, poenta je u tome, na primer, kada sam ja pre 10 godina, možda malo manje, ne mogu više ni da se setim koji je period bio, nije ni važno, uglavnom, kada sam pokrenula u medijima, da, naravno, ti si ta koja je pokrenula tu priču, to zato sam ti to postoji odavno i među pevačicama, i među glumicama, i među svim slojevima našeg društva, nažalost, ali to je tako. E, ja sam dobila informaciju da se u jednom beogradskom hotelu okupljaju poznate starlete i pevačice i da ih podvodi jedan makro. Tada je u pitanju bio Mihajlo Maksimović. Ja nisam znala ni kako on izgleda, nisam apsolutno nikakve informacije imala, ali sam znala sa kojim tada manje poznatim u to vreme. Nisu one bile toliko još prisutne u medijima, ali su bile manje više podne, kao sad. Sad su se one, da kažem, evoluirale su i u te reality show programe, pa im se samim tim i cena... Cena im se podiže. Tako je, skočila i one, nijedna od njih nije prestala da radi to. E vidiš, bez obzira što su se pojavljivali... Ma kakve, one rade punom parom i tekako, samo dižu cene i menjaju klijente. I ne samo u našoj zemlji, nego i u inostranstvu. A uglavnom, više rade inostranstvo zato što im je tamo sigurnije. Jer ovde prostitucija nije legalizovana i ovde ih je sramota. U nivou prekršaja je kod nas. Kako se one, na primjer, kad krene racija, ajde, ono sad pričamo, kad krene racija, kad se dobije dojava da se negde okupljaju ovo, ono, kako se one hapse, kako se oni hapse? Pa recimo, ako policija, to je kod nas radilo odeljenje za javni red i mir, koje je u svom okviru imalo odsek za prostituciju.
I oni, recimo, ako dobiju podatak da se u nekom stanu u Beogradu ili u nekoj kući, hotelu, u hotelima jeste i tako dalje, onda oni upadnu, klasično, ono, policijski upad bude, hapšenje na licu mesta i uglavnom se to, ta mesta se zatvaraju i taj koji je organizovao to hapsi se i, da kažem, te žene koje pružaju te usluge budu prekršajno kažnjenje za narušavanje javnog reda i mira. A ovi što su kupovali uslugu, šta je s njima? Pa i oni mogu da se... E sad, oni obično se iskoriste, sve zavisi o kakvim se ljudima rade, da se malo ucene, pa da se angažuju za neke druge stvari. Čekaj, sad si me zaintrigirao za ovo. Kako to misliš? Ajde, sad budemo otvoreni do kraja. Recimo, upadne ta ekipa i nađe dva, tri, recimo, jaka kriminalca, pa se oni oženje, imaju svoje porodice, mi onda to malo s njima... Ne smaš da nam otkrivaš imena sada? Nije profesionalno. Krajnje bi nekorektno bilo i drugo, takve ljude možemo staviti sad u problem, da imaju problem u ulici, kao cinkaroši i tako dalje. I onda ih mi iskoristimo za neke naše akcije, zato što ih prosto ucenimo i kažemo... Dobit će ti žena i deca na adresu ove fotografije i šta ćeš onda? Ili će izaći u novinama i tako dalje i tako dalje. I onda su oni sarađivali malo sa nama na tom nekom planu, pa se otkrije recimo ceo lanac preko ovih agencija za pružanje, ne znam, masaža i tako dalje. I da, to su oni čuveni, oni su oni za masažu, da. I jedne godine smo mi, recimo, sa mog odeljenja radili smo ubistvo jedne prostitutke u Hotel Srbi. Mislim da se sećam tog slučaja. Njoj je razbijena glava pepeljarom u sobi bila i radeći njenu ličnost, iz njene ličnosti smo sigurno jedno 30 tih agencija provalili u Beogradu. To su ove kolege radile iz javnog reda i mira i radeći taj slučaj, recimo, mi smo uhapsili načelnika odeljenja za javni red i mir koji je uzimao reket od tih agencija. E, vidiš, to sam i htjela da te vidim. Pa evo sada, Melita, nedavno sam ja dobila informaciju da je jedna prostitutka koja nije javno eksponirana. Dakle, nema je apsolutno nigde. Međutim, desila se neka situacija u gradu i ispostavila se da ona plaća nekim ljudima, visoko pozicioniranim, 5000 eura, samo da je ne bi hapsili, da je ne bi... Da je pokrivaju u poslu. Da je čuvaju, tako je. I to u ovom delu. Dakle, ona radi, normalno funkcioniše, sve obavlja svoj posao, određenu svotu novca koju su se dogovorili, ona isplaćuje. Eto, možete da zamislite koliko one zarađuju kada 5000 eura ona daje za... Kako se to kaže? Za zaštitu. Za zaštitu. Za zaštitu. Zaštita da me ne diraju. Ne bi ih hapsili. Da je ne diraju i recimo da joj se neko sa strane ne ubacuje u posao. Tako i ona je sad... A ona namešta konkurentsku stranu. Onda, što bi rekli, ovi policajci čiste jednu stranu ulice, a drugu stranu ulice ona drži. E, možete onda da zamislite kako se osjećaju ti pošteni policajci koji... se trude da uhapse, da odrade svoj posao najbolje što mogu i onda se pojavi neko ko je zaštićen. I kaže, pusti je. Nju ne diraš. Ne, kažu, u interesu službe se ona ne dira, mi to držimo pod kontrolom u redu. I to je nešto normalno. Jer pazite, prostitutke su veliki izvor informacija. Da budemo posebno ove, da kažemo, koje se bave tom nazovi, kako vi kažete, Melita, elitnom prostitucijom. To je samo, ja kažem, panazi. Tu dolaze i kriminalci, i kažem, javne ličnosti sveta, show biznisa, politike, sporta i vi možete, a muškarci kao muškarci su skloni da na jastuku svašta pričaju ženama, da se pohvale. A vidiš, onda mene to navodi na drugo pitanje. Da. Ako mi imamo koristi policijske istrage i ostalo. Zašto onda hapsimo te žene koje se bave prostitucijom? Hapsite ovaj niži rang koji je izvor zaraze. Plavi most, Picin park, onda
po privatnim nekim budžacima, razumete, i tako dalje, i tako dalje, to se hapsi. A ovo što vi nazivate, Melita, elitnim prostitutkama, vidite... Odnosno, prostitutke sa elitnom klijentelom. Klijentelom. One mogu biti iskorišćene od strane naše službe, recimo da se određeni prostor video i uspostavi video i zvučni audio, da kažemo, nadzor. I sad, recimo, njihove usluge, te takozvane elitne prostitucije, mogu da koriste i predstavnici diplomatskog kora. Neke su umačene. Neće, naravno, doći ambasador. Ovo se zovu moderne matehari. Jeste, dođu neki službenici visoko rangirani, na primjer, nekih ambasada, da koriste njihove usluge. Naše kolege iz ove druge službe koje rade po kontraobaveštajnoj liniji, isto mu tako na diskretan način predoče fotografije i kažu ovo može osvanuti na stolu tvog ambasadora ili tvog ministarstva inostranih poslova i on je kupljen. Vidi ovo, ja sad kao da smo u filmu o Jamesu Bondu. Pa ne, ali to se ono dešava. Matahari na svakom ćošku. Ali to je operativni rad, Melita. To ništa nije novo. Ali nekako vidi, sad kad si mi rekao hapse se ove nesrećne žene koje se prodaju za man, jer su izvor zaraze. Tako je. Pa kako da rešimo to? Pa to mora da reguliše država svojim zakonskim propisima. Ja, moj stav, znači koji je baziran na mom dugogodišnjem iskustvu u službi, mislim i komparirajući sa drugim zemljama u, da kažemo, zapadnog ovog sveta, to treba legalizovati i staviti pod kontrolu. I zdravstvenu, i poresku, i bezbednosnu, i kako god hoćeš. To kad držiš pod kontrolom, onda je mnogo lakše raditi. Te žene onda imaju obavezu da idu na preglede, da se znaju ko su, šta su i tako dalje. Lina, čini mi se da si ti radila i tekstuju se nekim i od tih žena i da si nešto i kroz različite svoje... Lina, si vidjela, Milita, vi dan danas imate endemsko područje u Srbiji sifilisa. Jedino u Evropi. To je kod nas se nalazi. Samo u Srbiji imamo sifilisa. U samoj Srbiji. Neću sad da... Što kažu da navodim koje to područje, ne bi bilo lepo, ali mi smo to na fakultetu iz oblasti kriminalistike za istraživanje gde se sifilis još uvijek lepo održava. Ima endemsko područje u Evropi. Pokojni profesor Žika sa pravnog fakulteta, on je preminuo nažalost, on nam je to još tada pričao. Jednostavno je upravo iz tih nekih razloga se to mora kontrolisati. Drugo, vi danas imate prostitutke iz istočne Evrope sa područja recimo ovih pribaltičkih zemalja, dosta Moldavije, Rumunije, Albanije, imate dosta tih žena koje neregistrovano borave ovde. Vi ne znate s kim imate posla. I to je bez... Čim nemate te ljude evidentirane, to je bezbednostni problem u ovoj zemlji. Zbog terorizma, zbog špijunaše i tako dalje. Sad ja hoću tebe da prekinem. Vidi, ti si čovek koji dolazi iz policije i drugačije i muškarac. Lidija je žena koja ne preza da pronađe priču, da istraži do kraja. Lidija, tebi ni malo nije jednostavno, ni lako. To je mnogo opasno, da. Upravo zato te pitam, zato što iza tih žena postoje neki makroji, nazovimo ih makrojima, ali mi ne znamo da li su oni budale. I kriminalci koji stoje iza njih, neće da se sazna njihovo ime. Plaše se da ne izađe u medijima. Upravo tada, kada sam ih na delu uhvatila u tom jednom hotelu, sve sam ovekovečila, odnosno fotografisala, usnimila i videla sam da su, zapravo ja tada nisam znala, nisam znala ko su sad svi ti ljudi, ali to su bili ljudi iz državne strukture koji su se tu našli. Dakle, to su opasne stvari. Šta sad učiniti? Pustiti tekst? Ne pustiti, plašeći se da izađeš na ulicu ili već nešto. Znaš, nije ni malo jednostavno. Jasno, pa dobro, da, nije ni malo prijatno, ali prosto ako idete da radite ovaj posao časno, predano, onda morate i na neki način i da rizikujete. Ja nisam nikome ništa uradila loše. Samo sam napisala ono što sam videla, čula i što sam ovekovečila. Ja bih prema sebi i prema mojim čitaocima, ali i prijateljima i kolegama bila loša da sam izmislila nešto, da sam, ne znam, uradila. E, onda to je loše. Da nekoga etiketiraš kao prostitutku, a da to nije.
Ili da napišeš o nekome... E, to se dešava, vidiš u svetu novinarstva, to urade ad hoc jer se čuje nešto i onda zarad klikova, naslova i svega toga, padaju životi. Jeste, dešava se i to. Padaju životi, upropašćavaju se životi. Imate vi u krivičnom zakonu da tužilaštvo može postupiti na osnovu takozvanog javnog pogovaranja. To je ovo Ljilja što radi. Da. I kod nas državno tužilaštvo nema taj manir da to proveri. Ne, daleko od toga da pozove Ljilju na razgovor. Mene kao nikad izvor, niko stvarno i ne treba. Da. Nisu ti nikada novinarski nikada. Posao mora da bude neprikosnoven. I tu nema priče. Neprikosnoven. Znači, sloboda štampe je zagarantovana. Ustavo. I tu nema razgovora. Ali tužilac može da meni kao pripadniku službe pošalje takozvani zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja. Pa da kaže, proveriti tog čoveka koga ste vi malo predvidio, obaviti razgovor s njim na te i te okolnosti itd. itd. To je znači građanina. U svojstvu građanina. Na osnovu javnog pogovaranja tužilac može pokrenuti neku službenu istragu. Neko, nas to nema. Vidite, pogledajte vi u parlamentu, jedan drugom, ti si izdajnik, ti si lopov, ti si baraba, ti si ovo, ti si ono. Tu tužilaštvo uopšte ne reaguje. Ba niko to ne reaguje. Ti si ukrao 600 miliona, ti 500 miliona. I tu se vrte cifre, niko i... A niko nije u zatvoru, niko nije iza naše toga. To je nevjerovatno. A svi lopovi, svi kriminalci, svi... Svi, a niko nije iza rešetaka, nego naprotiv. Voze najskuplje automobile, šetaju manekenke, tu su luksuzna putovanja. Čekaj, te manekenke su tu zarad imidža, zarad nečega, oni su neprocesuirani. Zapošljavaju svoje, da kažem, ljubavnice u državne strukture. Bravo. Svega je bilo. Nažalost, to je tako i to dugo traje kod nas u ovoj zemlji i u vreme druga Tita takve su se stvari radile. Samo to me zanima. Znači, to postoji i za vreme druga Tita. Ali sada je to tako transparentno. Sad se zna. Sada ona kada se pojavi u nekoj državi, ti znaš tačno s koje strane je stigla. I ne smeš ništa da kažeš. I ne možeš ništa da kažeš. Ne možeš jer izgubit ćeš posao, od toga živiš. Ne možeš ništa da ju uradiš, jednostavno, a znaš, niti je stručna, niti je školovana, ništa, niti taj posao obavlja kako treba. Dakle, tu je samo da bi izvlačila novac, ispumpavala novac iz državne kase. To je to. Imate to još, kažem, još iz vremena onog, da kažemo, mi nismo nikad bili komunistička zemlja, ja to uvek tvrdim, nego smo bili titoistička. Mi smo živjeli u skladu sa kultom gospodina Broza. To je bio Coca-Cola socijalizam. A komunizam je bio u Rumuniji, Bugarskoj, Albaniji, Sovjetskom savezu. Koji smo se mi nešto gnušali, Beša. Jeste, mi se sprdali, da izvinete na izrazu, sa njima i smevali te ljude. A mi smo uživali ovde sve blagodeti zapadnog sveta u Jugoslaviji tadašnjoj. Evo, baš sad kad sam dolazio u vašu emisiju ovde, ja se sećam u ovim halama, ovde bio je koncert i Tine Turner 70. godina. 72. Jeste. I Deep Purple, i Uriah Heep, i ne znam, tada aktuelnih rock grupa i pevača u svetu. To je u tim zemljama bilo nezamislivo. Nezamislivo, oni to ni na televiziji nisu mogli da gledaju. Sad ćete svi ovi što nas gledaju da kažu, nekada je bilo bolje. Nije bilo nekada bolje, nego je već i javašluk tada bio bez kontrole, živjelo su tuđe akumulacije sa zapada, ništa se nije radilo i lepo se uživalo i taj smo ceh platili 90. godine. I nije se objavljivalo. I nije se objavljivalo. Nije bilo medija, tada je bilo kurira. Nije bilo kurira, nije bilo novine. Samo lepe stvari su se pisali. 80. godina, ko je uneo drogu u Beograd? Unela su deca visoko pozicionari komunističkih službenika, deca ambasadora, političara itd. Oni su uneli drogu u Beograd. Recimo, čerke pokojnog Cvjetina Mijatovića, obe su se obesile kao heroinski ovisnici. Čerke generala Franje Heljevića, koji je bio ministar unutrašnjih poslova socijalističke Jugoslavije, obesile su se kao, i da ne nabrajamo dalje, generala, admirala Ljube Mraovića, deca pobacali su od besa. I ta sva deca su 90. godina tih komunističkih službenika prešla su u Demokratsku stranku. I svojih petosobnih, šestosobnih stanova, vila po Dedinju i tako dalje. Nisu kriminalci tada pravili probleme u Beogradu nikakvi, nego deca tih komunističkih
visoko pozicionirani službenik. Vidiš, o tim kriminalcima ćemo... A kriminal se ovde, tada su nulici kriminalci bili Ljuba Zemunac, koji se tuko čovek dobro, Žor Stanković pokojno. To su momci bili koji izađu na pesnice, pa ko koga, kad ga sruši na zemlju... Ali bilo je poštovanje, to hoću da te pitam, nego samo da ne zaboravim jednu stvar. Apropo ovih, znaš, ono, sve vreme hoću da te pitam, a i tebe, Ljiljo, znaš, ono... ne elitne devojke, odnosno devojke koje su sa elitnom... Bilo je elita i tada elitne prostitucije pod kontrolom službe državne bezbednosti. Ne bi ja da imenujem te dame koje su bile naše poznate glumice i koje su za određenu sumu novca u Interkontinentalu određivali upravo predstavnike diplomatskog kora, konzularnog, vojne ataše... Glumice, lepotice i poznate pevačice. Jeste, koje su tu boravile, ali normalno te sobe su bile operativno osvojene od strane naše službe. Recimo, u hotelu Interkontinentalu na tu foru je pao jedne godine čuveni međunarodni terorista Carlos. I Carlos je pao ovde na to? Izvinite. Ne bi bilo u tom periodu novina. Ali, meni je to pričao kad smo radili... Ali znam da je popriznica svega. Jeste, da. Je, ali to je znaš ono meni fascinantno da on ima toliko priča. To su lako proverljive informacije, ljudi. Ko hoće da ne bi ispalo da ja pričam bajke ovde. Mi smo te zato zvali, zato što pazi. Sad imamo toliko materijala da nešto se još što iskopa ovako. Ali kog da je, radi, da je sada zaposlen, ne bi ništa ovo Ne bi ja opstao ovde zato što nisam, ne bi bio mogao da budem u nekom političkom kolu. Ne bi, da me delegira neka partija da nešto radim, ja to ne bi mogao. Ja, znaš šta sam se setila? Samo da se vratim nazad, znaš, sve vreme razmišljam u glavi. Apropo ovih dama noći koja rade ispod Plavog mosta. Ja znam isto tako kao i ti, Lido, što znaš kao novinar i kao neko ko se bavi istraživanjem, da se neretko ispod tog Plavog mosta parkiraju limuzine određene, i ostali koji su fetišisti u tom nekom delu. To su izopačeni malo seksualni nagoni kod tih ljudi. Jeste, ali znači sam da to nisu ljudi koji su isto tako iz tog nekog high society-a, koje u isto vreme mogu da plate te šatro elitne, ali isto vreme uživaju u ovim niskim strastima. Pa vidite, vi imate muškarce koji se pale na takve žene. Da. Jednostavno, što vi kažete, to im je fetiš neki. Ja znam jednog našeg čuvenog, poznatog pop pevača, koga ne bi, Bože, sačuvaj da imenujem, ne bi lepo bilo, mogu bi čovjek da me tuži, ali pouzdano znam da kad god ode na turneju, on je voleo sa sobaricama, kuvaricama i tako dalje. Koje su ono... Već ne postavljam, da, već vidim. Lili, ja ću živam da vidim. Da, da, da. Znamo što je i kako. Koje ono ne idu kod manikira, pedikira i tako dalje. Lili, nas ne tačno otprilike znamo o čemu pričaš, ali ovoga puta ćemo čuti. Ja ih zovem borosane žene, razumete, i tako dalje. Ali one su bili uvijek privlačne na određen način. Jeste. E, on se ložio na te žene jednostavno, volao je sa njima i njega lepe, negovane žene, kultivisane žene njega nisu interesovala, nego voleo je takve žene. A jednu takvu je oženio? Moguće. Da. Eto. To je to. Jednu takvu je oženio. Jeste. A mi nećemo isto reći. Ne, Bože, sad. Ne bi lepo stvarno bilo. E, pa to su one stvari što mi pišemo, a nemamo dokaze. Dakle, da mi imamo dokaz u rukama i da pokažemo ovako, to je drugo. Ali kad nemate dokaz, onda ne možete, jer onda taj čovjek zbog sramote ili iz nekog razloga ne želi da se to o tome javno priča i onda on hoće da tuži, onda mi moramo da idemo po sudovima, da se maltretiramo, a to ne ide. E, kad imate dokaze, to je već druga stvar. Ali oni se, takvi se mnogo dobro čuvaju. I njih retko kad možete da uhvatite na delu. Jako dobro se čuvaju. Ne može javnost da očekuje da takav jedan lik može... A, to da. Da. Zato što je karijera... Njegove kolege koje ja, recimo, poznajem privatno, su mi to pričale. Odakle bi ja to znao? Kaže, mi odemo preko negde da pevamo. A čekaj, vidiš, on je toliko slobodan. Da. I ništa. Ništa, on preko ode, plati tu neku mučenu sobaricu i eto. Dobro, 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 dobro. To ćemo sviđati. Možda ćemo jednom i da radimo. Ali ko zna, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna kada i neka priča, evo, iz 80-ih, 90-ih može da ugleda svetlost dana. I da bude vrlo aktorna. Tako je, možda ne ja da je objavim kao novinar, ali neko od mojih kolega nekada to i objavim. Štazi, recimo, Nemački, u vreme Ericha Honeckera, istočni Nemački, i KGB, sovjetski.
oni su najveći broj agenata vrbovali preko prostitucije. Pa vidi, to si najprostija stvar. Jel su znali mentalitet zapadnih ljudi? Hedonizam, znači alkohol, žene, malo kokaina i tako dalje. To su ruske službe znale i podmetnule su takve žene na određenim mestima. I onda je posle ucena klasična ide sa fotografijama. Mhm. Da. To su recimo istočno-nemački... Čini mi se da je skoro bilo gde je bilo ono predsedavanje kada je ova Nemica koja je vodila, ne znam, neku konferenciju, bila u ovako nečem obučena, pa je vrlo izazovno prikrštala noge. Jer Putin beše bio u toj priči. To je pokušaj jedan bio, zato što je Putin bio šef KGB-a za istočnu Nemačku. Znamo. I to mu je malo puštala signale, verovatno. A možete da zamislite kako je to tek kada su velike sile u pitanju, ona je jedna mala Srbija. Mala Srbija, mene se to zanima. Evo imate sa Sorajom ovaj incident što je bio na granici, kad su je na osnovu naravno operativnog saznanja prethodnog policije, da su u vaginalnom otvoru u prezervativu našli pola kilograma kokaina. I njoj je zabranjen ulazak u Srbiju do dalje. To je bio razlog. To je bio razlog, da. Između ostalog, to je ovo Ljilja što je malo pre rekla, da određeni kriminalni krugovi stoji iza tih žena. Ili da priđu nekome koji je njima interesantan. One su, na primjer, te neke žene su... Može da ga namesti nekome da bude ubijen, mogu da ga otruju, da dobiju određene podatke. Da, to ja recimo nisam znala za ove podatke. Evo, to je. Vidiš, sad si nam otkrio. Ali ja to stvarno nisam znala. Ali ima, dešava se to da, na primjer, te žene koje su zaštićene od strane žestokih momaka, ljudi koji su sa one strane zakona... A iza žestokih Ljiljo momaka uvek službica neka stoji. Neke službe stoji. Vi tu ne možete ništa da uradite. To je vrzino kolo jedno. Pa čekaj, kako da izađemo iz tog brzino kola? Mislim, znaš, ono, stalno pričamo o tome, prostitucija, ne može da se iskoreni, ajmo da legalizujemo. Šta mi u stvari sa tom varijantom pričamo o legalizaciji, legalizaciji postojanja ovoga i jasne vladavine ljudi i senke? Možete vi sad imati 50 javnih kuća u Beogradu, što kažu, na vrhunskom nivou. Međutim, te žene koje će u sivoj zoni raditi, kako vi Melita kažete, uvek će postojati. Upravo zbog tajnosti nekih zakulisanih poslova. Prenošenja droge, ne može ni u legalnoj javnoj jest. Ne može u legalnoj javnoj kući ni političar da dođe, jer bi bio izvrgnut ruglu u javnosti. Nego će on koristiti usluge tih žena iz sive zone. Sada vam ispričam ja jednu moju situaciju. To nije problem. Pa, 2 sata noću, 2:30, nije važno. Zove mene jedna starleta. I kaže ona meni, Ljiljo, nije naša, već je iz Hrvatske, a došla je ovde. I viđe se sa jednim našim poznatim političarem. Mislim da znam. Zvoni meni telefon, ja kažem, gde si ti? Kaže, evo me u jednoj kafani, pogodi ko je tu. I ona meni na kameri pokaže, funkcioner, mrtav, pijan, ona ga snima, ali kaže, ja ne mogu da snimam, moraš ti da dođeš, da nas zajedno usnimiš, jer ona ne može da snima sebe kako ga cmače. Šta ću ja u pidžami, samo gore jaknu, pošto je zamračeno sve zbog njega, su zamračili i ja sam ušla i pošto sam znala prethodno da je on pod dejstvom alkohola, ja sam rekla da idem kod njega i onda su me pustili, inače me ne bi ni pustili. Pa da, to sam htjela te pitati kako su te pustili uopšte. Ja sam se njemu javila, on mene nije prepoznao, znači on mene uopšte nije prepoznao i ja sam ih tu islikala, sve ono, ona je njega cmakala, oni su igrali, on mene nije kao novinara prepoznao. Posle je to izašlo, bilo je to pre 3-4 godine, izašlo je to u medijima. I nastao haos, naravno, ali eto, dakle, šta će tebi jednom funkcioneru, žena koja je došla iz Hrvatske, koja te je namešta medijima? A možete da zamislite tek one koje su ubačene na državnom nivou određenim strukturama. Kako to izgleda kada sam ja kao novinar u, da kažem, u relaciji sa takvom jednom poznatom starletom, koja je samo htjela njemu da... Dakle, ona nije imala nikakav drugi interes. Njen interes je bio samo da se on razvede od žene.
Dakle, njen interes je bio emotivne prirode. Ona je želala da izađe iz tog starletizma. Ona je u njega bila zaljubljena. Ona je čekala trenutak kad će moći njega da... Dakle, njen cilj i motiv nije bio to sa neke informacije, rušenje države, tajne službe. Ne. Njen cilj je bio emotivne prirode. Ona njega razvede od žene. Nažalost, za nju nije uspela u tome. Da obezbedi sebi u budućnosti dobru alimentaciju. Tako je. Eto, to je bio njen cilj. Nije se isplatio pokušaj oči. Ali ništa od toga nije bilo. Samo se on naljutio na nju, samo je prekinuo sa njom kontakt. Izgubila je zlatnu koku. Izgubila je zlatnu koku. Zabranjen je ulazak u Srbiju i zdravo prijatelj. Tačno, posle toga više nikad nije ni došla. Nije došla. Nikad nije više se nije pojavljivala. Pa to je lako uraditi. On kao visoko rangirani političar kaže svom kolegi nekom iz MUP-a, prijatelju, vidi... Ova više ne smije da uđe u Srbiju. A ona je bila toliko zaljubljena. Samo stave iz bezbednostnih razloga toj osobi zabranjen ulazak u Srbiju. To se evidentira na graničnim prelazima i zdravo prijatelj. I zamislite samo, kao novinari krivi. Šta sam ja kriva? Žena mi javila informaciju, dokaz na licu mesta, čovek, ona ga je napila tu. Jesi ti imala problem s njim? Nikad. Nikad, pa čak se ni on nije naljutio. Ne može da ima problem kad je, kako se zove... Korpus delikti imaš. Tako je. Informanti uključeni, ona je ta koja je to orkestrirala i napravila. Ne, ja sam... Ali da, dobro si me podsjetila, ona nikad više se nije vratila u Srbiju. Nikad više nije bila u našoj Srbiji. Nema povratka u Srbiju. E vidiš, sad smo opet, dotičemo se, jer to su te priče su isprepletene. Ti jaki momci, opasni momci, žene lakog morala, žene čudnog morala, više tih nekih slojeva. Sad ja ću popet tebe opet da vratim u tu neku davnu prošlost, jer ti današnji takozvani žestoki momci u vreme interneta, u vreme tih medija i svega toga, dobijaju na važnosti, čini mi se, samo zbog svojih zlodela i ni zbog čega više. Poremećen sistem vrednosti u društvu. Poremećio se sistem vrednosti. E sad, kada se nekada pričalo o žestokim momcima koji su vladali gradom, koji su radili, i oni nisu bili ni malo naivni, niti bilo šta, niti ih ja glorifikujem, ni u kom slučaju, ali su imali neke kodekse ponašanja. Imali su mnogo veći moral. Da. Poštovanje, čini mi se. Poštovanje i drugo, njih je služba držala pod kontrolom i slala ih je u inostranstvo. Znate, po raznim osnovama. Čini mi se da su tu bili neki klanovi koji su bili beči i onaj voždovački klan. A posle 90-ih godina to je izgubilo sve svoj smisao. Jednostavno, to je palo isto na nizak nivo kao što je sve palo bilo u društvu. I kultura i sve je otišlo u bestragiju. Izgubila se sramota. E da, nema stida, nema sramote. Apsolutno ništa. Kaže, kako ćete prepoznati najlakše glupog čoveka? Zigmund Freud. Kaže, čovek koji nema stida, to je glup čovek. Pazite objašnjenje. Čovek koji nema stida je glup čovek. Tako, to je zavladalo. Drugo, pogledajte vi koliko je degradirana naše obrazovanje sa koje kakvim privatnim fakultetima. A 90% studenata tih privatnih fakulteta radi danas u državnoj upravi. Da, 5-6 hiljada evra dobije diplomu neku tamo da je on pravnik, ekonomista, ne znam šta, i on radi u državnoj upravi. A ova pametna deca koja su završila elektrotehničke fakultete, mašinske, medicinske, gde je stvarno morala da se guli klupa žestoko, oni odlaze preko. I onda ovo blebetanje političara preko televizije, naša pamet. Znate, to je takva količina licemerija da je to strašno. Ta deca su otišla zato što nisu delegirane od strane partije da rade negde i onda su morali da odu preko. Dobro, tu ću da te prekinem. E, to je moje mišljenje. Ne, hoću da kažem o degradaciji. Degradacija, ali vidi, počeli smo sa ovim momcima, jakim i ostalim. Ti momci nisu bili neobrazovani. Ti nekadašnji momci. Ti nekadašnji momci su govorili više jezika. Šlifovani su bili, da kažem. Šlifovani su bili. Mi sad imamo... Te momke koji su... A ovo su bahati primitivci. Bahati primitivci. Svi žele da budu kriminalci, ne znam šta je ovo. E, upravo to hoću da ti kažem. Miljo, laka zarada. Znači, oni postaju sada mainstream. Da. Znaš, apropo svih ovih suđenja koja se dešavaju, grozomornih stvari koja su se dešavala, svi bi da budu nešto tog tipa. Čekaj. Laka zarada, Melita. Ali Melita je lako zarada. Nema više kriminala ko što je nekada bilo. Kad sam ja počinjao da radim u službi, tada si imao
Recimo, znalo se ko krade kola u Beogradu, mi smo ih zvali motornjaci. Onda provalnici, da. Provalnici stanova, razbojništva u bankama, poštama i tako dalje. Danas toga više nema. Imaš samo Melita, droga. Nažalost. To je laka zarada. Oni smatraju, ubace se u te grupe i zaradit će puno para. Međutim, greška. Ti kad uđeš u tu ekipu, više izlaska nema. Zašto? Pa to je isto kao i ove gospođice, a boga mi i dečaci i gospoda. Sve je više, evo, sve je više gej prostitucije, sve je više... To sam htjela da te pitam. Znači, to čini mi se da je u veliku... I to među omladinom. Među omladinom. Kod dece od 20 godina, 19-20 godina. I to u gej strukturama najviše. Ja ne znam, to društvo nas je skroz izokrenulo, promenilo... Ne znam više šta. Koliko ja shvatam, nema povratka. Razumeš, ovo sad samo ide u neku dalju i dalju degradaciju. Mi sad imamo dečake koji se prodaju na ulici, dečake koji se prodaju putem oglasa. Ma na društvenim mrežama. Vi sad samo da uđete na društvene mreže. Samo kažu kao društveni, odnosno, lažan je svet na Instagramu, na Facebooku. Ne, ljudi su lažni. Ljudi se lažno predstavljaju. Pa čekajte, ima devojaka koje... žele, koje propagiraju porodicu, koje propagiraju, ne znam, hranu, tradiciju, kulturu, folklor. To niko ne gleda. To retko ko će da gleda. Ali itekako gledaju ove koji su gole, itekako gledaju te dečake koji se skidaju. Ljiljo, da li je, evo i Melitu da pitam i vas, pošto se bavite ovim poslom koji se bavite, meni je krajnje nepristojno vaša neka koleginica, ne apostrofiram ja vaše zanimanje, ali dođe pozove u emisiju čoveka koji ima 70 godina, koji je neki akademik ili književnik, i ona dođe u mini suknji, kratko i prekrsti noge i tako sedi i sa tim čovekom razgovara. Ja sam pogrešila. Ne, to nema. Mi pričamo o jednoj temi koja je ovako ležerna i tako dalje. Nema veze. I to. Da, to je baš nepristojno. Ja delujem i to je, recimo, pođeš od toga, na primjer. Nepristojno. Pogledajte CNN novinarke kako su obučene. Pristojno, to je ono, dress code, vrhunski, muškarci odela, frizure, ono, onako sve i tako dalje. Ali vidiš? Da. To je... Kod nas je sve postao, kako se zove, reality. Reality. Sve je reality postao. Ali znaš što razmišljam? Ljiljo, ne znam, složit ćeš i ti sa mnom. Jedno 70 do 80% stanovništva... Ja Ljiljo uvek kad sam gledao ovim njenim emisijama, krajnje... Pristojna, lepa. Pristojno, lepo. Vidi se... Zaista se trudim da... Vidiš se da ti to nosi... A ja se ne bih osjećala lepo. Naravno, ne bih se osjećala... Meni bi bilo neprijatno da se gost preko puta mene osjeća neprijatno zato što sam obukla mini suknju. Ne znam gde da gleda čovjek. Evo sad ste me oboje isprozivali šta ću sada da me osjeća. Da lepo bilo. I treba žena da obuče kratku suknju i sve. Ne, slažem se. Ali da to ima meru neku. Da ima meru i u skladu sa temom. Jeste. Vidi, sad varijante, zato što sam ja krenula sa elitnom i sa svim tim pričama i ovo hoću da ti kažem, da jedno 70-80% stanovništva danas, to su neke generacije nove koje su došle, nisu kročile van Srbije. I one u stvari nemaju uvid u to šta je to što bi trebalo da bude okej. Njima je Lady Gaga simbol zapadnog sveta ili zapadne kulture. Pogrešni uzori. Pogrešni uzori, totalno. Pogrešni uzori. I ljudi koji su na marginama ljudskog društva su nekim... Ne čitaju ništa. Ništa ne čitaju. Ništa ne čitaju. Iskreno. Znači ljudi, odnosno, omladina je neobrazovana, nepismena. Obrazuje se na društvenim mrežama, na Instagramu, na Facebooku i to je... Znači, obrazovanje ne postoji nepotrebno je apsolutno. Potrebno je ući u reality i ti preko noći postaješ šta? Zvezda. Čega? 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 To je instant popularnosti. To se deša. To može da traje godinu, dve, tri, dok ih... Eto, oni su samo eksperiment. Dakle, taj reality show program koji god bio, to je eksperiment. Dakle, to ne može da traje večno. Ne može to da utiče, Ljiljo, na vas. Da, na mene ne. Na vas, Melita, na mene. Mi smo ipak zreli ljudi, formirani. Ali utiče na mlade. Ali na mlade, nezrele mozgove to utiče. Ja se pitam, kako, gospodine Popoviću, oni... Onda, kako njihovi roditelji to dozvoljavaju? Gledaju roditelji to. Gledaju roditelji. U društvu sede zajedno pa gledaju. To je taj problem. Znači, gledaju roditelji. Vidi.
Zašto bi se sada neka devojčica upisala na fakultet kad kaže pa što, ja ću da se slikam na Instagramu ovako, naći ću nekog baju, još jednog baju. Pa roditelji devojčicama plaćaju za 18. rođendan ugrađivanje silikona. I pre, sa 15 godina. I šta dalje da pričamo? Tako je. O, dobro. A, Ljiljo, jesi radila nešto skoro sada što se tiče tih ovih novih tema? Pa ništa, evo sad kada smo se dotakli tih žestokih momaka, ta vam posla da veliča... Ne pričamo, da, o tome. Da, da sad kao sad to nešto pričam u tom nekom superlativu, ali pričali smo o tome kako su ti kriminalci, ti žestoki momci u tom nekom periodu bili, ajde tako da kažem, gospoda, za razliku ovog današnjeg vremena. Ne, oni su samo od strane naše službe, verujte ljudi, tadašnje službe naše bezbednosti, sećam se kad je pokojni Stane Dolanc bio šef Savezne policije, ti ljudi su išli na obuke kako da se ponaša u restoranu. Tako je. Misliš na onu garbu? Na javnom mestu. Tako je, na javnom mestu. Kako da ne skreće pažnju sa svojim ponašanjem. Tako je. Sve, jezike su morali da znaju. Da, to znam da su govorili više jezika. Znači, kako da popuni ček u Zapadnoj banci. Jasno. Uči do tih detalja. Ja sam razgovarao sa nekim tim ljudima. Još jedan danas čovjek ima u Beogradu iz te stare garde koji je obučen da šalje šifrovane poruke. Eto, apropo toga, imala sam tu priliku da ispred dnevnog lista Kurir uradim deportaciju Luke Bojovića iz Madrida u Beograd. Zato sam ti pitala, jer si radila baš tu priču. Luka je iz intelektualne porodice. Njemu je otac vajar bio, a majka profesor. Jasno. On je iz intelektualne porodice. Ušla u tu priču i imala je iz prve ruke neposredan kontakt. To je ono što se kaže, što se vidi ta stara škola. Dakle, to je čovjek, šta god on radio, dakle, ni malo ne podržavam, ako je sve to tako kako se pisalo. Da, presuđen je za to na kraju krajeva bio. Naravno, dakle, ne ulazim u to. Govorim o tom nekom neposrednom kontaktu, moj utisak sa njim u avionu, na tom nekom letu od 3 sata iz Madrida do Beograda, gde se videlo jedna kultura, jedan normalan razgovor, nema neke sile. On se sasvim ljudski ponašao prema meni, kad sam mu se predstavila da sam novinar, kada sam mu rekla zašto sam tu, on nije bilo da se on ponaša nekulturno, necivilizovano ili da ne kažem šta. Zaista je bio jedan normalan ljudski razgovor. I tada sam shvatila upravo ono što je gospodin Popović pričao. Da, u to vreme se znalo ko je ko, a danas se to ne zna. Danas svako drugi želi da bude kriminalac. Evo, videli ste, Bojović se vratio u zemlju. Gde je u medijima? Mislim, on da izlazi, da daje izjave, da priča, da ne znam, možda će se oglasiti u nekom trenutku. Ali za sada ga nema nigde. Nema ga. On čovek zna da, jednostavno, verovatno je i on video šta se sve dešava. 12 godina je imao vremena da u mnogim stvarima dobro razmisli. Tako je. I nema ga. Dakle, to nisu ljudi koji jedva čekaju da od svog života prave reality show program. O njima se piše. A najopasniji ljudi, njih nećete da vidite. Njih nećete da čujete. Kad si Ljiljo i videli negde sliku ili intervju pokojnog Dragoga Kosmajica? Čoveka koji je jedan od najozbiljnijih dilera bio u Evropi. U to vreme, tako je. U to vreme. Čovek koji je imao direktan kontakt sa Pablom Escobarom. Escobarom, tačno. Da. Kad ste vi i njega... Čovek dođe u Beograd, vozi onaj skuterčić, staviš šešir na glavu i ide po gradu. Takav je bio i kroz Crnu Goru. Jeste. Dole gde imao kuću. I nikoga nije znao u gradu. Tako je. Sem možda naš starih policajaca koji smo... Iskusnijih, naravno. Inače, ovako, nikoga nije znao. Pa vidi, sada je sve prešlo sve granice. Mladi, nazovi kriminalci koji se busaju utokama, ostalim, šta sve mogu... devojke koje su na izvolte. Oni se dokazuju starletama. Evo samo vidite te neke kriminalce, ajde tako da ih nazovem, oni su u vezi sa našim poznatim starletama. Navijačima, bolje reći. Navijačima, kako god. I to su ljudi koji žele da se pokažu, dokažu. A prave kriminalce iz tog miljeja nećete videti. Ni sa takvim ženama, oni totalno drugačiji način života vode. Oni prihvataju tradicionalni način života. Žena, deca, crkva i žene sede kući. Nema da se izlaze po noćnim klubovima i tako dalje. Da, gde ste vi videli Barbaru Bojović? Da, nema šanse. Ne, ali ona je kako vodi računa o svojoj porodici, o svojoj deci. To je to. I o tome
o svom načinu života i o svom mužu. Iako je on bio, koliko je bio, 10 godina 12 tamo, godina je bio ona, u komadu u zatvoru. Ona je i tekako sve ovo vreme, gde ste videli u medijima da je ona izašla da da neku izjavu? Ne. Ona je vodila računa o svom suprugu, naravno, koji je bio svom suprugu, u porodici. I tako to je, to je i ona... dočekala ga je sada. Čekaj, kad to je došao. Čekaj, to počeća na one kodekse mafije iz Italije nekada. Ono, jel postoje ovi još uvek Ndrangheta, kako se već zovu? To postoje, i da, ali u to u nekim... Samo su svedeni na nivo lokalnih bandi. Pa kad bandi. Je bandi, uhapšen tako. Ovaj sada, kao slučajno uhapšen, pa on je sam bolestan. Sebe namestio, čovjek treba da umre za par dana i onda to je bilo to. Da se čuje o njem. Ma ne da se čuje, nego nema gde. Prima hemioterapiju, težak bolesnik i gotovo. On je postavio novu organizacionu šemu Koza Nostre na Siciliji i zna se kako treba da funkcioniše i on se predao. Sa njim nema razgovora, niti će on išta pričati. Ništa on odete. Je samo rekao, ja sam napunio na Siciliji jedno omanje groblje. I to je kraj. Zdravo. On je učestvovao u ubistvu Borsalina i ovoga čuvenog talijanskog tužioca što je dignut na autoputu u vazduh, kako da, se zvao, sam, to, Falcone. Da, Falcone. Falcone, da. On je učestvovao, on, Totorina i Provenzano, i on je posljednji, što kažu, taj živi boss. Don. Iz te generacije. E, on je sad postavio organizacionu šemu koja će njega naslediti, predao se i umreće u zatvoru normalno. Ja sad te ovo pitam, apropo onoga, čini mi se da si... To ne može da se poredi s ovim... Upravo to. O tim nekim kvazi mafijašima, o tim kvazi ženama. E, ali vidi, kod nas čini mi se da svi ti kao žestoki momci, čini mi se da iza mnogih od njih stoje žene koje vode i vuku konce. Sigurno. Nisu ni malo naivni igrači u celoj ovoj priči. One su zgodne, one su nevidljive, vidljive kad se njima odgovara. A opet je pitanje koje stoji iza tih žena. Bože, pa taj lanac je neprekidan. Neprekidan, pa to je ono, Melita, što pričamo. Vi imate jednu organizacionu šemu koja funkcioniše. Evo sad nas troje, da se nađemo u poziciji da negde nađemo 2 tone kokaina. Slučajno negde nađemo. Odbacio neko zbog neke frke. Šta bi nas troje radili s tim? Ili ako krenemo nešto da radimo, pali bi odmah policiji za 2 minuta. Garant. Neko bi nas namestio. Drugo, kriminalci bi nas negde zabetonirali. Dobro. Ja bi odmah dobro. Ja bi rekla, ja mogu samo... Ili treće, prislonila bi nam se neka obaveštajna služba da radimo za njih i da im plaćamo... Onda bi smo bili Ljilju, Tija, Mata, Hari, a Pop bi bio... Ne znam, možeš ja da dobiješ. Ja ću se držim novinarstva. Jer u organizacijalnoj šemi, krijumčarenja kokaina, najozbiljniji je posao bezbedni transport od tačke A do tačke B. A bezbedni transport vam daju službe bezbednosti. Jel vi kad dođete, na primjer, u Roterdamsku luku, čiji je dok 40 km, vi tu imate carinike, policiju, specijalce, vi morate te kontejnere bezbedno, Ljiljo, da sprovedete iz luke na tržište. A to mogu samo službe da vam urade. Pa vidi, ja se sad nalazim u čudu, pazi ovako. Da. Znači, sad mi pričamo o raznoraznim temama koje nam se dešavaju. Sve smo prošli. Sve smo prošli. Ja sad shvatam prostituciji nema kraja, ne. Da ona nikad ne može da bude legalizovana. Evo, iako bi to donelo državi možda pare. Možda se gospodin Popović neće složiti sa mnom. Da. Ja ne bih legalizovala prostituciju. Ali čekaj, to ide u novac, znaš onako, ne plaćaju porez. Ja bih, nekako ne znam, nisam u tome, osim ono što sam pisala, ali ne bih legalizovala, ne bih da dopremamo još više prostitutke ovde kod nas, ako se to legalizuje, ko zna te koliko njih će iz drugih zemalja doći u našu zemlju. Da, onda dolazi sa svih strana. I onda sa svih strana i ovde ko zna šta će, pa će našima da otimaju posao, a mi ni s ovim našima ne možemo da se izborimo. Ja bih pokušala, ako imam tu mogućnost, čarobni štapić, da sve te žene koje se bave prostitucijom, da im se pruži mogućnost da na pošten način zarade novac. I da se edukuju, da izađu iz tog posla, da se normalizuju. Vraćamo se na tu stvar da mnoge od njih vole
E, to je drugo, ali da ih odviknemo od toga što vole. Vole taj način života. Način života, lake zarade. Noć, poznanstva, dinamičan neki život. Ali onda su muškarci krivi. Kako njima daju, tako je. Ne znam što, Melita, ja to mislim. Zato što takvim ženama daju prednost. Njih. Oni im igraju, ne znam, pevaju, mešaju, rade svašta nešto. Nemaju obavezu prema njima. Nemaju nikakvu obavezu prema njima. Imaju određeno vreme. Imaju vreme, satnicu i doviđenje. Ali to je poniženje za jednu ženu. To je takvo poniženje da žena služi za tako nešto. Ja sam radila, znaš, i sama da se radila i sa nekim od njih kad sam pričala, ne, one to ne doživljavaju na taj način. Sigurna sam da ne doživljavaju. One to doživljavaju kao vladanje. Da su one bitne, tako je. On je moj za tih sat vremena, a posle toga mene zanima. Jednostavno kraj, ne poznaje ga, ne zanima je. Ja vladam, kaže situaciju. E pa to su žene koje jednostavno ne žele odgovornost, to su žene koje ne žele... Upravo, bravo Ljiljo, to si dobro rekla. Koje ne žele odgovornost, koje nemaju nikakvu... Ne žele obavezu, žele da budu slobodne i da imaju pare. Preko dana spavaju, uveče kreće show program. Vidi, znaš i sama, radili smo dosta istraživanja i ti si sama radila tekstove i ostalo. Tu postoje žene koje su situirane, koje imaju dobrostojeće muževe, koje rade dobre poslove, koje nemaju potrebu za tim, a bave se. Evo, Melita, jedna takva je supruga jedne naše zvezde, tako da kažem. I ona ima, ona više ne radi, znači bavila se prostitucijom, a sada podvodi druge. Dakle, podvodi druge... Prešla je nivo. Tako je. Dobro. I ona više ne radi za novac. Niti njene devojke rade za novac. Već rade za skupocene poklone. Dakle, na primjer, sada neka njena radnica, ako i angažuje, odnosno ako traži fudbaler ili košarkaš, nije važno koji sportista, on je dužan njoj da obezbedi, da joj kupi skupoceni sat ili skupocenu narukvicu, što bi ona, kad se njih dvoje vrate sa nekog putovanja, mogla da unovči u juvelirnici da iznos bude 3000 eura. Dakle, on je u obavezi da kupi poklon koji je 15-20 hiljada eura. Onda sa tim su oni u stvari izbjegli ono klasično plaćanje. Tako. I ovo je sada poklon. Ni ja nisam mogla da verujem dok nisam to na licu mesta videla. Dok se nisam uverila da je to tako. I da to tako sada u tom, odnosno da ne bi one bile uhvaćene. On u stvari nema razmene toga, to je poklon. Dakle, poklon, evo ovako u ovoj kesici. Vidite, ona može imati, Ljiljo, i otvoren račun negde preko i da joj se na kreditnu karticu uplaćuje novac. Može i to, ali... Pozajmice, evo pozajmio sam. Tako je, ali evo sad to je najnovije. Meni ne može niko da zabrani da nekoj ženi ja na njenu karticu uplatim, ne znam, pričam gluposti, 5000 evra, na primjer. Naravno, naravno. Što ja pojeto, hoću da joj pomognem. Ima probleme zdravstvene, treba joj za lečenje. Evo recimo, čovek iz službe državne bezbednosti koji je direktan učesnik u atentatu na premijera Zorana Đinđića, koji je dao za novac rutu kretanja pokojnog premijera vlade Srbije tog dana kada je ubijen, je to uradio za 40.000 maraka. A inače, pre toga, on se sam namestio zemunskom klanu jer je varao ljude po kafićima, pošto je radio u DB-u, da mu majka ide na hemioterapiju. Ja znam se. I uvek neka tužna priča, večno. I da mu treba 5000 maraka da plati lekove. Ljudi su, ajde, radi u DB-u, jadan, ajde da mu pomognemo, daju mu. I on je tako na 10-20 mesta pozajmio po 5000, eto vam 100.000 maraka. I onda je tako mu je prišao Bagzi, dao mu 40.000 evra da tog dana javi turu kretanja kolone premijera Đinđića. Eto, sa takvim ljudima je najlakše manipulisati. E, to je to. A apropo cele ove priče, eto, ta žena koja je supruga poznate ličnosti, koji dobro zarađuje, ona nema potrebu da radi to, pa radi. Vidi, tu ulazimo sa tu psihologiju. Šta nju vozi? Šta nju tera da to čini? Jer shvati, uvek postoji mogućnost da bude uhvaćena u toj nekoj priči ili već čemu god da radi. Ali što je, ona se toliko predstavlja kao porodična, kao dama, kao... Ona je vrhunac licemerstva onog najgoreg. Neverovatno nešto. I onda... Onda te devojke koje gledaju to tako napirljeno, skupoceni sat. I onda kažu, pa kako ona može? I onda one traže
da se udaju za tako neke poznate ličnosti. Niti je ona srećna sa njim, niti je zadovoljna. To se vidi jednostavno. Svako ko je iole načitan, pročitao ili završio školu, vidio kakvoj se ličnosti radi. Ali, eto, jednostavno, pogrešni uzori, pogrešni primeri, pogrešni načini života dovode do toga. I ko zna kako će to da se završi? Ja vam kažem da je narušen sistem vrednosti kod nas najstrašnije onog dana kada se krenulo sa privatnim fakultetima u Srbiji. U Srbiji, slažem se. Verujte, ljudi, to je progresija primitivizma, prostakluka krenula. Najstrašnija progresija primitivizma i prostakluka je krenula u Srbiji. Samo da vidite kakve devojke dolaze na te privatne fakultete. To je užas. Sa noktima ovolikim. Da. To su neki telefoni. Da. To je samo selfiranje, slikanje. To nema nikako... Znači, više obrazovanje je skrajnuto. Ne, ali... Nikog ne zanima obrazovanje. Ne zanima. Ali kaže, nemoj da se hvališ sa svojim znanjem i obrazovanjem. To ti ljudi preporučuju u nekoj svakodnevnoj komunikaciji. Da, to sam čula i ja kad više puta. Kad se ti pozoveš da nešto znaš, da si pročitao... Da, to da je nepoželjno. Pa... Da, bolje... Eto. To je to. Oni se, evo, gledam, dakle, kada dobiju dvojku ili jedinicu, oni slave u školi. To je uspeh. Nama je bilo sramota, ja ne znam, dođem kući. Zvrgavaju decu u ruglu dobre đake, kaže štreber. Štreber, tako Moj sin jednom meni rekao, ma on je štreberčina, rekao, dođe vam u sedi, rekao, izvini, ajde objasni mi, je li to štreber, rekao, je li to onaj dečak ili devojčica što imaju sve petice u školi, je li to štreber? Da. Zašto se rugate toj deci? I ta deca su izvrgnuta ruglu, verujte, koje su dobri đaci. Ali vidi, znači, kuda idemo? Kuda idemo? Jer sve ovo je nezaustavljivo. Ja se plašim, ja se iskreno plašim. Mi smo, da kažem, mali da bi mogli da promenimo neke ozbiljne i velike stvari. Ali zaista, evo, ovu emisiju gledaju i roditelji, i maloletna lica, i ozbiljni ljudi. Krajnje je vreme da najpre žene povrate samo poštovanje kojim je prokleti novac oduzeo. Nije sve u tom novcu. Ima nešto u edukaciji, u kulturi, u porodici, bez kulture, u vaspitanju. Bez izgradnje kulturnog stanovišta u jednoj zemlji nemate ništa. Ništa, ništa. Dok nemate integraciju kulturnog stanovišta, na primjer, unutar srpskog naroda, tako je. Ne možemo mi da polemišemo da li je Dositej Obradović bio veliki srpski kulturni delatnik ili nije, kraj. Mi moramo to da usvojimo kao apsolutnu stvar. Jel me razumete? Da, ali današnje generacije ne znaju ko je bio Dositej Obradović. Ma nemaju pojma. To sam htjela da kažem. Ja pitam neke ljude, pričam im o Dejanu Medaković, oni me ovako gledaju. Ne znaju ko je. I onda me gledaju ko budalu. I onda ja učutim i više. Bolje da ti da. Nisam ja pametan. A vidi, mi smo neka vrsta... Nego mene to interesovalo. Znaš, ono, postavimo dinosaurusi koje otprilike vreme nekako gricka. I pojavljuju se ovi, pojavljuju se ovi, pojavljuju se starlete. Nikako da dokučim starlete. Nekada u Hollywoodu bila glumica koja je imala neku manju ulogu, koja je ono kao cameo uloga ili ostalo. Kod nas je sada svaka druga starleta. Mnogo je lepo. Šta je starleta? Evo, ja sam uvek oduševim, na primjer, kada na ulici vidim žene koje su dame, koje su lepo sređene, lepo obučene, kulturno i lepo i našminkane, a ne ono preterano, izoperisane. U pljačku banke da je krenula, kad se našminka. Pa ne, okej, je sve to. I treba žena da bude lepa i negovana, ali ne treba preterivati, ne treba i na ulici, a posebno, ajde da kažem, na tim društvenim mrežama davati pogrešne primere. Ali vidiš da je to postalo moderno da i u podne, kada se izađe u šetnju, isto su obučene i pre podne i uveče. Ni ne skidaju šminku. Evo imam jednu drugaricu, kažem, a što ti ne skidaš šminku kad spavaš? Kaže ona, pa zato što me je lepo našminkala. Jer je jedna, da odeš da te našminkao i ono lepo, full, totalno, 100 eura. I ona prespava i sutradan koristi isto, jer izađe u 12.1. Samo malo doradi još tu šminku, malo natapka tamo gde se ona jastuku, da kažem... Ono što je spalo na jastuku dok je spavala, doda malo, popravi i ajmo dalje. I to je to. Ali... Surovo, ali istinito. I to se dešava. I onda da 100 eura ili 70, zavisi kako gde. Sad ima toliko tih šminkera i svega. A vidi, roditelji nisu u mogućnosti da daju i obezbede tim devojčicama 100 eura za ovo, 100 eura za ovo.
Znači, ona, gledajući sve na televiziji, prateći društvene mreže, ona kaže, pa čekaj malo. Hoću i ja, pa da. Hoću i ja. I šta ćemo sad? Što bi konstrukta... Umetnica mora biti zdrava. A ne mora. Verujte, ne mora. I više, i normalni ljudi, i veliki ljudi, oni na pozicijama, cene prave vrednosti, cene moralne ljude, prava načela. Verujte mi, i dobre novinare, i dobre policajce, i poštene. To me zanima, više svaki peti se zove novinar. Ne, nije. Treba ceniti profesionalni odnos svake profesije. Ako imaš dobrog automehaničara koji profesionalno radi svoj posao, on treba da bude ugledan član ovog društva. Tako je. Ne možemo svi da budemo akademici, ne možemo svi da budemo profesionalci, nema potrebe. Ne možemo svi da budemo pevači, nema potrebe. Pogledajte vi udžbenike iz škole. Kod nas piše pet akademika bukvar. To je užas jedan. To je meni ono fascinantno. Pa to treba dobra, stara učiteljica ili učitelj uzme i da napiše bukvar. Jel me razumete šta hoću da kažem? Ono da deci to bude prijemčivo. Tako je. Ne pet akademika ili doktora nauka piše bukvar. I svake godine novi bukvar izlazi. Novo, sve novo. Znam. I meni je to absurd. Evo, moram... Sve se pretvorilo u... Moja čerka će sad da me mrzi onako kad bude ovu gledala emisiju. Ona, treći razred osnovne škole, obrađuje se ono, rat, blablabla, kaže ona. Mama, a ko su bili ti partizanovci? Ja kažem, molim, a u knjizi dve strane o ratu. Drugom svjetskom ratu, toliko, dve strane deca uče, ništa. Okej, ko su bili partizanovci? Shvataš, daj sled, ovo, ono, deca više ne znaju. Deca više ne znaju. Ali ajde da se manimo ovih... Reforma školstva je kod nas, Melita, po meni je neophodna. Zašto? Upravo da se deca po etapama svog psihofizičkog razvoja edukuju. Ja sam više učio u gimnaziji kad sam bio, nego kad sam kako se zove, bio na fakultetu. A dobro, ali svi smo od osnovne... Ja ne znam kako ljudi nemaju želju za napretkom. Mi smo sada u moje generacije i vaša i Melita. Mi smo želeli da budemo bolji od onog što sedi do nas, da imamo dobre ocene, da znamo, da usvajamo ono što je vredno. Čekaj, ajmo sad ovako. Da li su reality programi ti koji su to počeli da nam rade? Ili treba uklinoći? Globalizacija nas je dovela do toga. Geopolitičke generalno promjene u svetu dovele su do toga. Ovo što Ljilja kaže. Uvođenje društvenih mreža. Vi možete sad na televiziji, na svim kanalima, stacionalnom frekvencijom... Ali mi moramo da idemo u korak sa tehnologijom. Razumeš? Ne možemo da ukinemo ništa. Jedno je ići u korak sa tehnologijom, a drugo je gledati prostakluke. To su dve različite stvari. Ali znači, ono čuvaju kao promeni kanal. Pa to mi je. Ma promeniš kanal, a onda u sobu uzme mobilni telefon i gleda šta hoće. Gospodine Popoviću, Melita, bila sam u nekom državnom centru i odjednom neka hrpa, odnosno, odjednom se dešava da deca, svi su poleteli ka jednoj osobi. Ja rekao, šta je ovo? Ne znam šta se dešava. Baka prase. Užas. Ja ne mogu da vam objasnim koliko je to, ja ne znam, znači mislim da su, da li se to odjedno čubaka pa braka pa braka, svi odjedno sva dečurlija su krenula ka njemu. A znaš da je išao Milo Lompar, nikoga ne bi primetio. Mani, Matija Bečković ide, sa mnom se vozi 29-kom od Slavije do Terazije. Ne znaju ko je. Ne konstatuju ga, znači devojčica sedi do njega ovako, nema pojma ko sedi do njega. Da. Matija Bečković. Čovjekom je treba da ustanete ovako, da sedne. Ona sedi, on stoji pored nje. Dok nije ustao čovjek. Ali baka prase! Ali baka prase, ja gledam, ne mogu da verujem. Čovjek, dečko, koji je provalio šta prolazi kroz omladinu, koji vređa, ponižava, psuje, prdi, smrdi, da ne kažem šta sve. Mislim, katastrofa. Što ja volim moju Ljilju kad dođe, ona meni sve iskreno kaže. Pa ne, ali ja ne mogu da... Čovjek iz takve porodice. Bogdan Ilić je iz jedne... Iz jako... Tako je. Ja ne znam šta se desilo tu. Ne, on je našao sistem kako da dopre do te generacije. On je sam ispratio trend. Jasno je meni to, ali... To je to. Shvatio je da će pare da zaradi na lak način. Tako je. Tako je, ali to je uništavanje generacija takvim... Takvim primjerima se uništavaju deca. Deca onda dođu kući i onda ocu kaže, ej, ajde, beži tamo. Pa da ga zavali i onda
ti da ga zavališ, a ne smeš da ga zavališ jer zakon kaže... Ne smeš da ćeš da ideš u zatvor. A pa ne možeš da biješ dete. A šta je, pa što ga nisi vas pitao? Znaš ono za dečja prava, ljudska prava, znaš ono čudovišto? Ja ne znam, meni moj sin da dođe i da mi kaže, jo mama, baka prase, koji crni baka prase, koji, ne možeš da ste videla. Pa e, to ti je. Ljudi moraju da se bave decom. Tako je. Ako nas kupim u telefon od 1000 evra, laptop, ja idu u sobu tamo i to je to. Neće da se bave, da razgovaraju sa decom. I što vremena, da više vremena da provode sa svojom decom. Da ga odvede u park, u bioskop, da ga odvede u pozorište. Pozorište, jeste. E, ajde ovako, znaš ono, ja se nadam da su nas baš, bar i ole čuli, razumeli i da negde neće reći, ma oni pričaju svašta, ne, nego da će se zapitati u nekom momentu šta je u ovoj priči ono što oni treba da primene, svi oni koji nas gledaju, a nadam se da nas gledaju, nego ja ovako sad hoću malo vratiti mi na šalu ovako, pošto smo sve vreme u ozbiljnim pričama. Je li žar? Ozbiljna emisija. Da li si se ti ikada sreo sa elitnom damom, takozvanom elitnom damom ili ovako, a da nisi znao? Moguće. Ne verujem. Ne. Gospodin Popović je odmah video tamo sa 200 metara. Da vam kažem jednu stvar. Ja sam se bavio poslom koji je, da kažem, kome moraš da se poznaš, to je način života bio. Dobro. Znači, raditi na ubistvima je mnogo zahtevalo prvo vremena da provedeš na poslu. Ne možete vi kažete, je, danas ću ovoliko raditi pa ću sutra da nastavim. Toga nije bilo. Jer ubistvo se moralo rešavati što brže. Protok vremena je samo te je omogućavao da se to ne reši. Odnosno da se ne prikupe validni dokazi za sve. Pa to je onih čuvenih 24, 48... 72 sata, ako ne rešiš ubistvo NN, jako teško to posle ide. Možda se može rešiti, ali tanak budeš sa dokazima. Tako da moguće da sam ja bio u dodiru kroz neki razgovor sa takvom nekom damom, ali da nisam mogao odmah u momentu provaliti čime se bavi. Koga sam mogao provaliti? Mogao sam provaliti nekoga ko konzumira narkotička sredstva. Dobro. Ne ono klasičnog narkomana, onog uličara i tako dalje, nego ove, da kažemo, iz viših slojeva društva, takozvane vikend što koriste kokain i tako dalje. To sam mogao ovako bez problema da provalim. Inače, gospodin Popović je bio, kada sam radila slučaj Jelene Marjanović, on je bio tada, tu noć na nasipu. I to morate da mi ispričate ovako za kraj, zato što je to jedna fenomenalna priča da ste se vas dvoje u tom momentu našli na istom mestu, u isto vreme, malte ne, ja sam došla možda 15 minuta ranije, zato što sam i pre toga, ajde da kažem, u policiji je to drugačije, 48 sati, 24 sata izlazak. E, mi tek kad smo objavili tu informaciju, čim sam dobila to saznanje, a vi ste u policiji pre toga znali... Pa mi smo uzeli izjavu od Zorana Marjanovića o prijavu o nestanku njegove supruge. I ta njegova izjava je bila vrlo nesuvisla, onako i da ne kažem smešna. I pobudila je sumnju kod nas. Sad da ne davimo ljude zbog čega, šta je i kako. U novinarstvu je to drugačije. Mi smo manje više policije i MUP i novinari su povezani, ali na različite načine mi radimo. Dakle, nas interesuje ono što se dešava na terenu i mi odmah to objavljujemo na portalu, u medijima, a oni drugačije. Ja sam došla tamo i 10 minuta... Mlađe je bio na licu mesta ovaj vaš kolega. Jeste, Mladen Mijatović. Ne Mijatović, ne vaš... Mladen Radulović. On je bio u redakciji. Ja sam bila na terenu, on je bio u redakciji. Vi ste došli i ono što se sećam sada, evo koliko je prošlo, 7 godina, 6 godine je prošlo. Tako je. Sećam se tog trenutka. Glas. Dakle, glas koji mi je tad ostao i dan danas tako. A... je bio kada je došao gospodin Popović, ušao je u Zoranov Mercedes i sa nekom kutijom nešto ste imali, dalje to ono da lociraju mobilni telefon tu noć. I bazne stanice. Zoran je stajao sa mnom na polju i gospodin Popović ga je u jednom trenutku pozvao i kaže, Zorane, dođite ovamo, uđite vi u automobil. I onda su oni nešto gledali u
u automobilu. Šta, kako, više ni ne znam, jer nije moglo da se... Ovo mi je šlagvort za neku buduću emisiju što ćemo da radimo, jer hoću sa tobom, a i sa tobom, Žarko, da pričamo o tom slučaju. Posebno o tom slučaju. Može, nije problem, da. Jer o njemu... Vida može sa svog lepo aspekta... Upravo da objasni. Jer je to jedan vrlo specifičan slučaj o kojem bi želimo da napravimo neku posebnu emisiju, da idemo iz svih mogućih i nemogućih uglova. Naravno, naravno. I da vidimo, zato što da u jednoj emisiji pokupimo sve te detalje i da ih razložimo onako na tenane. Nikakav problem. Ja sam uvek za to. Mi kao služba smo naravno došli do određenih saznanja, dokaza, do drugih saznanja. I baš iz tog razloga obećavamo da ćemo nastaviti ovaj razgovor. Meni je bilo drago što ste bili oboje moji gosti i što smo se dotakli toliko zanimljivih tema da bi ovaj razgovor mogao da traje beskonačno. Ali mislim da je vama bilo lepo koliko i meni je bilo lepo i nadam se da su gledalci uživali i da ćete nas i dalje gledati, jer ovakvi razgovori mogu da traju satima, ali bar smo vam dali mrvicu da vas zagolica, da ostanete sa nama. Načeli smo mnogo tematskih celina, da kažem. Tako je. Ali sad, znate, kad bi vi sad detaljno to razrađivali, trebalo bi, možda bi ljudima posle bilo i dosadno. Ostavit ćemo im za sada samo ovaj deo, ali to ne znači da se nećemo vratiti i nastaviti neku od ovih tema, a možda nam i napišete na Instagramu Hype televizije šta je to što bi mogli sledeće da obradimo. Želim vam prijatan dan i uživajte i dalje uz Hype televiziju. We'll be right back.